Pa česma Guševica je jedna od zaštitnih znakova grada Pirota i mi smo rešili da je, evo, na 100-godišnjicu od njene rekonstrukcije ponovo rekonstruišemo. Negde po podacima našim iz 1923-24. Godine je ona rekonstruisana, iako potiče iz turskog doba. Doduše, u novije vreme, tamo negde 2002. Godine je takođe rekonstruisana, ali ta rekonstrukcija imala dosta polemike u javnosti. Mi smo je samo vratili stari sjaj, da tako kažem, i ja molim Piroćance da je svi zajedno čuvamo. Dakle, ovo smo uradili preko javnog preduzeća Vodovod, još neke česme smo u gradu rekonstruisali, poodavno onu kod gimnazije otkrili i rekonstruisali, česma Kraljice Natalije. Sledeća česma koju ćemo obimnije rekonstruisati je čuvena Papova česma preko puta Nacionala. Tamo imamo problema sa odvodom vode i takođe sa ljudima koji donekle neki nesavjesno koriste jer bacaju plastične flaše, pa i njih molim da to zajednički čuvamo. Rekonstruisali smo tvrđavu, dakle neke stvari koje su obeležavale Pirot, vratili smo im stari sjaj da bi Pirot bio još lepši i ja mislim da svi mi zajedno u Pirotu možemo da budemo ponosni na te objekte i pozivam bukvalno sve da svi zajedno čuvamo te objekte da bi što je duže trajalo.